Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rješavati zadatke iz kinetičke energije. Cilj nam je da u ovoj lekciji rešimo sve najosnovnije zadatke koji mogu da vam se jave u toku rada. Prvi zadatak kaže: telo mase 2 kg kreće se brzinom od 12 metara u sekundi, potrebno je da nađemo njegovu kinetičku energiju. Dakle, imamo da je masa, obeležavamo sa slovom m, masa je 2,5 kg, imamo brzinu, obeležavamo sa v, je 12 metara u sekundi i potrebno je da nađemo kolika je kinetička energija, dakle EK je jednako znak pitanja. Da bismo uradili ovaj zadatak, koristimo standardnu formulu da je EK jednako m puta v na kvadrat kroz 2, dakle ja ću to da prepišem. Kinetička energija se dobija tako što pomnožimo masu i kvadrat brzine pa to podelimo sa 2. Dakle, kinetička energija će biti jednaka, umjesto slovama pišemo 2,5 kg puta, umjesto v pišemo 12 metara u sekundi i sad zbog ovog kvadrata je potrebno i to da kvadriramo, dakle stavit ćemo zagradu pa ćemo kvadrirati obavezno, ovdje mora se stavi zagrada i pa kvadrat jer će taj kvadrat kvadrirati i broj 12 i kvadrirat će i metre, kvadrirat će i sekunde, pa imamo sve to kroz 2. Kinetička energija je jednaka 2,5 kg puta 12 kada kvadriramo, to je 12 puta 12, a mi znamo da je 12 puta 12 144, znači to će biti 144, također kvadriramo i metar, pa će biti metara na kvadrat kroz sekund na kvadrat, pa sve to kroz 2. Kinetička energija će biti jednaka, mi možemo skratiti ovdje 144 i 2 sa 2, dole će ostati 1, gore 72. Znači praktično nam ostaje da rešimo ovaj zadatak samo da pomnožimo koliko je 2,5 puta 72, znači uzmemo i množimo 2,5 puta 72, prvo množimo sa dvojkom, 2 puta 5 je 10, 0 pišemo 1, pamtimo, 2 puta 2 je 4, 1, 5, sad množimo sa sedmicom, 7 puta 5 je 35, 5 pišemo 3, pamtimo, uvlačimo za jedno mjesto ulevo i množimo 7 puta 2, to je 14 i ona 3 što smo pamtili to je 17, dakle ovdje imamo 0, 5 i 5, 10, 0, pišemo 1, pamtimo, ovdje imamo sedmicu i ovaj 1 što je zapamćen 8 i ovdje jedinicu i potrebno je da stavimo jedan decimalni zarez, stavit ćemo ga ovdje da posle tog decimalnog zareza moramo da imamo, dakle, jednu decimalu, jer kad mi množimo ovako 2,5 puta 144, zato što ovdje imamo jednu decimalu, onda moramo i u proizvodu da imamo jednu decimalu, dakle, kinetička energija će biti jednaka 180 kg puta metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat. Kinetička energija će biti jednaka 180, imamo jedinicu joule koja može da se definiše na više načina. Joule može da bude newton puta metar, a joule može da bude i kilogram puta metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat. Dakle, to je jedno isto, samo predstavljeno na više načina. Tako da ćemo mi umjesto ovog kilogram puta metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat pisati joule. I rešenje je 180 joule. Sada rešavamo sljedeći zadatak. Zadatak kaže: telo se kreće brzinom od 4 metra u sekundi, pritom ima kinetičku energiju od 36 džula, kolika je masa tog tela? Dakle, ovdje od podataka imamo da je brzina 4 metra u sekundi, dakle V jednako 4 metra, imamo kinetičku energiju, dakle EK je jednako 36 džula. Mi smo rekli u prethodnom zadatku da džul možemo da pišemo kao kilogram puta metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat. Potrebno je da nađemo masu tog tela, dakle M je jednako znak pitanja. I opet kao u prethodnom zadatku koristimo formulu za kinetičku energiju, dakle EK je jednako m puta v na kvadrat kroz 2. I sad menjamo stvari koje su poznate, znači imamo da je kinetička energija
36 джула, односно килограм пута метар на квадрат кроз секунд на квадрат, и то треба буде еднако. M нам је непознато, само препишемо, а V ће бити еднако 4 метара кроз секунд, па све то на квадрат, обавезно пишемо овде заграду, па то кроз 2. Односно 36 килограма пута метар на квадрат кроз секунд на квадрат је еднако m puta, sada kvadriramo četvorku, 4 na kvadrat je 16, kvadriramo metar i to je metar na kvadrat, kvadriramo sekund, to je sekund na kvadrat, pa sve to kroz 2. Ovde možemo skratimo 16 i 2 sa 2, dole će ostati 1 gore 8 i imat ćemo da je 36 kg puta metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat jednako m puta 8 metara na kvadrat kroz sekund na kvadrat. Mi sad ovde možemo skratimo metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat i metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat i ostaće nam da je 36 kg jednako m puta 8, odnosno samo m, s obzirom da je nepoznati činilac, ćemo dobiti tako što proizvod koji je 36 podelimo sa poznatim činiocem, dakle m će biti jednako 36 podeljeno sa 8, to možemo negde sa strane, 8 u 36 se sadrži 4 puta, 4 puta 8 je 32, ostatak 4, sada spustimo zamišljenu nulu, čim spustimo zamišljenu nulu ovde dodamo zarez, 40 podeljeno sa 8 je 5, 5 puta 8 je 40 i dobijamo da je masa tog tela 4,5 kg i time smo rešili i zadatak iz kinetičke energije gde nam je nepoznata masa. Sljedeći zadatak kaže, imamo neko telo koje ima masu 1 kg i posjeduje kinetičku energiju od 8 džula, potrebno je da nađemo brzinu kojom se kreće ovo telo. Dakle, imamo da je masa jednaka 1 kg, imamo kinetičku energiju od 8 džula, mi tu kinetičku 8 džula možemo napišemo jednostavnije kao kilogram puta metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat, nepoznata nam je brzina kretanja tela, dakle V je jednako znak pitanja. Opet koristimo istu standardnu formulu za kinetičku energiju, dakle EK će biti jednako M puta V na kvadrat kroz 2 i sad samo zamenjujemo. Dakle, kinetička energija će biti 8 kg metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat, da je jednako M nam je 1 kg, puta v na kvadrat nam je nepoznato, pa kroz 2. E sad ovde sa desne strane imamo razlomak, a sa leve nemamo razlomak, pa možemo i sa leve da formiramo to da bude razlomak, dakle da ovu osmicu napišemo kao 8 kroz 1. I kako se ovaj zadatak rešava? Pa rešava se tako što unakrsno izmnožimo ove razlomke. Dakle, ovde ćemo imati 1 kg, puta v na kvadrat puta 1, da je jednako 8 kg metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat, pa puta 2. Možemo odmah da skratimo ovde ovaj kilogram i kilogram, pošto svuda je operacija puta i sa levi sa desne strane, onda možemo da skraćujemo. 1 puta 1 je 1 i puta v na kvadrat, ostaće samo v na kvadrat, da je jednako. Ovde množimo osmicu i množimo dvojku, to je 16 i imamo od jedinica da je ostalo metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat. V će sada biti jednako kvadratnom korenu iz 16 kroz metar na kvadrat kroz sekund na kvadrat. V je jednako, tražimo koren iz 16, koren iz 16 je 4, tražimo koren iz metar na kvadrat, to je metar, tražimo koren iz sekund na kvadrat, to je sekund i dobijemo da je V jednako 4 metara u sekundi. To je to što se tiče ovih zadataka. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.